babo, babo? Šta treba, dušo, šta je sad? Ispirhtjeva san, babo. Pa nemoj sada, vidiš da radi, poslije, ajde. Ja, okej, babo. Babo? Šta je, čeri? Kan ich dir jetzt was sagen, babo? Pa nemoj sada, vidiš da ovo hoće da stavimo u ovaj ruster. Ja, okej, babo. Babo? Šta je sad opet, joj jesi dosadno. Kan ich dir jetzt was sagen, babo? Dobro, hajde posle, nemoj sada dok operem suđe pa onda, okej? Du hast ja nie Zeit für mich. Babo? Šta je sad? Babo, hast du jetzt Zeit? Kann ich dir jetzt was sagen? Pa nemoj sada, vidiš da su mi došli neke papire, moram ispod, a nema pojma. Čeri, čeri. Duša moja zaspala, di da te babo pokrije. Danke, babo. Šta je dušo, šta si ti htjela reći danas? Babo, ich wollte dir nur sagen, dass ich dich ganz, ganz, ganz arg lieb habe. Volim ja tebe, dušo moja. Eto, dragi moji, u takvim situacijama smo više puta došli da nemamo vremena za našu djecu, zato što su druge stvari bitnije, ali doće jedno vrijeme kad neće biti naša djeca uz nas, zato što su se poudale ili poženili, ili idu svojim poslom što se tiče zanata i sve. Zato uzmite se vrijeme za vašu djecu i kad nešto želi, poslušajte ih i volite ih, ljubite ih dok su još uz vas. Eto to od mene, ljubi vas, vaš hajbabo.